Evo nas, još jedna epizodi Picenzija. Sad neću ocenjati picu. U stvari, od sad pa nadalje neću samo picu ocenjati. Znam da nije bilo skoro. Mislim snimatelja, jebi ga. Nemam baš ni one selfie stikove ni stalke, a leto je, mrzi me, uživam. Ali jelem, imam baš par fanova, onako, super ekipu. I javi mi se, vrate, Marko i Irena iz Toronta, vrate. Ovim putem pozdravljam, hvala za $30. Rekli da pojedem ribu čorbura Paliću, jer oni nisu bili tu 20 godina. Tako da, sad smo preuzeli kozi sir, kapetanskom ritu, posle će da bude ribi, paprika, špiljera. I od sad, u svakom klipu ću da postavim PayPal i bankovni račun ima svi. Kome šta padne na pamet, će da donira da ja negde putujem jedan, kupim selfie stick ili tako nešto. Možda mi uleti s kojim kintom. Kozi sir, ovo je strašno, sad vidite ga prvo moći pogledati. Neki sos crni ima ovde, sviš ovo? Evo. Znači, dimljeni grilovani kozi sir, škripi pod zubima, a neki slatkasti sos. Ne znam šta je. Sjajno. Jedno čekam paprikaš. Vidite, gulaš, čajem, paprikaš. To je to. Stigo je paprikaš, pa si ti ovaj čupić. Testo sa slanicom, inače, na mađarskom zove turoš čusa. Vjerojatno sam dobro rekao, ako nisam, nema veze. Vidi čupić, snimi se ovo što je u čupiću. Vide ga. Crveni se, vjerojatno koriste takvu bezdansku papriku. I tako nešto. Sad ću vidimo kako je. Opa, tebra. Napred za svinjac, naravno, to gleda. Vidi se oko miriće, brate. A? To, moram teksta malo uzeti. Petanski rit na Palića. Još jedan zahvalim Marko i Irena donaciji. Častili ručak, svakim čast, evo brate, za vas. Niste bili tu, rekli ste da ja pojedem kao da ste vi pojeli. Zipa ti to, brate. Ne, brate, vidi, sve zapakovano, fino. Dobar poraskaz, ne znam šta će mi nož, nepotreban mi je. Vidi ovo, ko piletinu da idem, brutalno. Crveni se, jano. Ej, nije prvi put da jedem ovde. Uvek isto. Možda to može biti malo ljuće. To ovdje možda ostavim malo nečeg ljutosnog. Ovo je sjajno. Tako da, sljedeće epizode očekujte od mene. Razne neke klope, čudesa, naravno, pizza će biti primarna stvar. Ali, zašto bi ja sam pizza cijenjio, ne? Mogu jedan ovako čudesa, vrati. No, jelem. Kad sam već kod ocenjivanja, sir je fantazija. Paprikaš je sjajan, znači znam da neće metati ni jednu kosku. Turoš čusa, pesto sa sirom slanicom, s pavlokom slanicom i sir slanica, nešto je belo ovo. Isto fantazija. Možda bude malo ljuto od tog jebe, sad to otići uzeću nešto, vidio sam da imaju. Karirani stoljaci, konobar koji menja pikstu na svaka dva pikavca. Jezero iza, ovo jezero je grozno, vrati, ovo je bara neka, ali opet kao jezero je. Celokupni experience, 8,6. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ko padne na pamet da uletite s nekom kintom, u linku će biti PayPal, bankovni račun koji ima teror, možda mi prebaci. Stavit ću kripto wallet, možda će neko s nekim bitcoin, nema da mi uleti, ko zna šta. Vidimo se uskoro u sljedećoj epizodi. Ajde se. Samo ne rad, samo bleja.